Zovem se Olivera Ilić, 75. godište. Uradila sam moje divne zube ovde u klinici Milošević i jako sam zadovoljna. Došla sam zato što sam imala problema sa prethodnim mostom koji je jako bio loše urađen. On je nakon 2 godine od postavljanja pao, pa je ponovo vraćen isto traljavo i ti zubi su maltene propali ispod tog mosta. Tako da sam morala da se odlučim na ovaj korak da se stave implanti i da se uradi nešto drugo sa zubima. Kliniku dr. Milošević našla sam na internetu, odgledala sam sve snimke, pa i zadovoljnih mušterija kao što ja sada pričam. Najviše mi se dopao deo gde vi spavate dok vam sve to radi. I jako sam zadovoljna, ne znam koliko je trajao operacija, ali meni je trajala jako kratko, bezbolno i ja sam jako brzo dobila tu probnu protezu sa kojom sam bila zadovoljna. Nakon toga dobila sam moje zube koje sad super nosim. Niko ne primećuje da to nisu moji zubi. Ja funkcionišem kao da su moji. Divni su svi na klinici, preporučujem je svima i osoblje, doktor pogotovo. Sve možete se dogovorite. Nisam dobila zube kakva sam trebala da dobijem, nego kakva sam zamišljala da ću dobiti. Baš su mi ispunili sve želje i boju i oblik, tako da sam ja presrećna.